Analizom određenih pokazatelja koji služe za kontrolu praćenja rasprostranjenosti karijesa, potvrđeno je da su oni još uvek visoki ako ih uporedimo sa zemljama Evropske unije. Ipak, analiza podataka u Domu zdravlja Novi Sad kaže da je u našem gradu iz godine u godinu situacija bolja. Da bi se približili proseku Evropske unije, još uvek moramo mnogo učiti, a za to je najbolja edukacija dece. Povodom održavanja nedelje zdravih usta i zuba koje se održava u osnovnoj školi ovoj, odlučili smo da napravimo jedan mali štand i da napravimo promociju vezano za prevenciju, za održavanje oralne higijene, pravilne tehnike pranja zuba, tako da smo pozvali decu na druženje. Doktori uvek govore da je najbitnija prevencija. Kada su zubi u pitanju, to znači da moramo voditi računa o higijeni, zdravoj ishrani, redovnim posetama stomatologu. Upravo o tome je zubarka đacima prve vojvođanske brigade i govorila. Naučio sam da peremo zube i da se čiste kao kad kiša pada, mora se tresti pa onda povući dole. Kako da peremo zube i da trebamo da čistimo posle svakog jela da trebamo da operemo zube. Pa ja sam učio kako treba da se peru zubi i šta treba sve da jedemo da bi nam bili zdravi zubi. Treba redovno da ih peremo, redovno da ih čistimo koncem za zubi i ispiramo tečnostima za pranje zuba. Najbitnije je da ne jedemo previše slatkiša, da dobro peremo zube određenom tehnikom, da uzimamo pastu koja ima određeni broj flora. Ovom prilikom bih htela da skrenem pažnju i roditeljima da je jako bitno da decu dovode redovno kod svog izabranog stomatologa, jer su kontrole u stvari najbitnije. Znači, akcenat je na preventivi koja je u principu najbezbolnija, najjeftinija, a donosi neki najbolji učinak. Bez sumnje, zdravi zubi su preduslov opšteg zdravlja. Zato ne idete kod stomatologa samo kad vas zub zaboli.